Znam i kad je radila, ne znam kad je napravljena, znači nisam bio rođen, ali odrastao sam na njoj. Da, dobro. Na toj jaruzi, tom dotoku te hidrominerelektrane. I na brani sam odrastao, znam. Hidroelektrane će imati takozvano, počet ćemo od vodozahvata. Dobro. Ona će imati tamo Gde je bio stari ili gde... jednu pregradu. Gde je bio stari vodozahvat ili... Gde je bio stari vodozahvat. Zato sam rekao da je sve isto. Gde je bio stari vodozahvat imat će jednu takozvanu branu za usmeravanje određene količine vode koje je Ministarstvom energetike dozvoljeno da vi uzimate. Tako je. Postoji takozvani stalni protok te mini hidroelektrane gde to se zove riblja staza, to znači da samo onoliko koliko je zakonom dozvoljeno, odnosno za koliko su dobili rešenje, ona će snabdevati tu mini hidroelektranu snage 100 i usmeravati vodu snage 128 kW. To znači ona ne može, ja mogu sad i celu reku na moju tamo, ja ne mogu više uzeti vode nego onoliko koliko sam... Koliko ima? Ne koliko ima, nego koliko... A koliko ima u reku voda, toliko može da se podeli. I vama, i reci. Tako je, i Srbiji vode. Gospodine, rekli ste da je sve isto, je li tako? Rekli ste da je sve isto kao što je bila stara. Tako je. A znate li vi da reka nije ista kao što je bila pre 30 godina? Znate li vi da se voda uzima za Borski vodovod, za RTB? Ne, uzima se. Uzima se, ja radim u vodovodu, izvini, molim te. Znate li da je reka devastirana? Borsko jezero se puni rekom, Zlotskom rekom, vodom iz Zlotske reke. Ovo što je bilo tada, pre 30, 40, 50 godina, to nije ista reka, nije ista količina vode. Kao prvo. Kao drugo, mene čudi, vi kažete 12 godina ste već vlasnik, pa za 12 godina tek ste se setili da razgovarate sa Sumrakovčanima kad su se pobunili. Kad ste razrušili most gore, kad ste minirali, u njivama nam cigle letele od vaših eksploziva tamo. Betonski blokovi, čovjek kosačicu polomio. I vi ste se sad setili kad smo se mi pobunili, smejte se vi, meni nije smešno, meni je ovo žalosno, da vam kažem iskreno. Sve te papire koje vi imate, vi slobodno možda nas tužite. Papire koje vi imate, gospodine, mi smo dobili iz opštine Boljevac, ja sam tražio, ja i ostali ljudi, putem informacije od javnog značaja i načelnica je morala da pošalje. Imamo i projekat, imamo i sve vaše građevinske dozvole koje ste dobili, imamo i od Zavoda za zaštitu prirode čak, koji je dao saglasnost na osnovu toga što ne pripada ovaj deo Zlotske reke zaštićenom Lazarevom kanjonu. S tim što je Zavod za zaštitu prirode Srbije tražio da se ispita Zlotska reka, taj deo, jer postoje strogo zaštićene vrste potočne pastrmke, mrene i još nekoliko ribljih vrsta. Opština Boljevac je da bi vama uslugu učinila, dala rešenje po kome nema potrebe da se radi procena na životnu sredinu Zlotske reke ovog našeg dela. Da li ste upoznati sa tim, gospodine? Sve što ste iznijeli nije tačno. Jeste, imam papire i tačno. Imam papire, imamo našu grupu na Facebooku gde izbacujemo sve to. Sve je tačno, gospodine, i vi to znate i ne možete ovim Sumrakovčanima. Mi imamo ovde u ovom selu najveći broj visoko obrazovanih ljudi po glavi stanovnika. Vi ne možete nama da prodajete neke priče koje prolaze možda negde drugde. Zlot takođe, koje je najveće selo u Srbiji, malte ne. Ne možete kod nas da prođete sa tim pričama. Gospodine, vi znate da sam ja dobio i da sam morao da napravim, da bi dobio građansku dozvolu, da sam morao da napravim studiju i da dobijem od Republičkog hidrometeorološkog zavoda koji ima podatke sa Zlota i Zlotske stanice za merenje vode. A zašto ste rušili bez dozvole pa su vas stopirali ovi iz Boljevca? Zašto su vas inspektori iz Boljevca, imamo rešenje, stopirali su vas, prvobitno ste rušili zimus bez dozvole, pa su vas stopirali. Kako kad sve radite po zakonu? Tek su vam dali dozvolu pre mesec i po dana da nastavite sa rušenjem. Na koji način, ja ne znam. Na koji način su oni dozvolili da vi eksplozivom rušite pored oštećenog mosta, ja ne znam. Mogu samo, evo, gospodin iz Boljevca je tu pa da se ispita.
ja vas ne razumijem šta vi mene... Ma razumete vi mene odlično, ono što imate, te papire, imamo i mi. I mi hoćemo da nam objasnite na koji način ste vi došli do svega toga. Pare bre, pare bre. Bravo! Bravo! Pare su pitanje. Normalno. Znate li vi da ovo selo nema vodovod? Znate li da ovo selo nema vodovod, nemamo pijaću vodu? Znate li vi da će bunari da nam presuše ako vi uzmete 2 kilometara reke, navodnjavanja naša gde su? Jedan mi manje pored same Jaruge. Vi znate da pojedinosti te, ja sam ekonomist po struci. Pa vas to ne interesuje, vas ne interesujemo mi obični građani, vas ne interesuju pare i vaš profit. Šta nije isto 12 godina, gde ste? Jesam vam rekao da sam 12 godina... Ama gde ste da sazovete skup ovde i da pitate da li smo mi za? Da li smo saglasni ili nismo? 12 godina vi idete u proceduru, rušite i sad ste se setili. To znači ovako, sad ću ja da vam... Ja ću to banalizovati, da bi ljudi razumeli. Svi mi razumemo, vrlo nismo nepismeni, razumemo mi odlično. Evo imam ja jedno pitanje, da li Zlotska reka ima količinu vode da gura tu? Odakle? Odakle? To i vrapci znaju. Gospodine, slušali smo vas, nemamo vremena za gubljenje mnogo, jer mi ovde radimo, imamo poslove. Naš stav je jasan, bez mnogo objašnjenja. Mi smo protiv mini hidroelektrane u bilo kom obliku, da li je ona kanalskog, da li je derivacionog tipa, mi smo protiv. Prvo, uništava se reka, nema vode kao što je nekada bilo. Drugo, ekološka katastrofa će da se desi. Vi ćete da tom branom koju pravite, vi ćete da poremetite biodiverzitet, tamo će da se stvori bara, kao što se stvara na drugim mini hidroelektranama. Drugo, profesor Ratko Ristić, koji je dekan fakulteta šumarskog, možda ste čuli za njega, napravio je studiju o mini hidroelektranama, gde je išao od jedne do druge u Srbiji, stoji nešto koje su bile izgrađene u tom trenutku, nijedna nije bila ispoštovana što se tiče ni riblje staze, ni biološkog minimuma. Nijedna. To je studija profesora Ratka Ristića, dekana šumarskog fakulteta. I vi hoćete da kažete da će ova Sumrakovačka elektrana da bude izuzetak? Na osnovu čega? Sve što sam do sada radio sam isključivo po zakonu, tražeći i ispunjavajući uslove koji zakon traži. Vi govorite o zaštiti reke. Zakon je jedno. Sramota. Ovo je zaštita. To je vaša sramota, gospodine. A i ko ste vi da nama pokazujete te slike? Znate li zbog čega je to tako? Znate li da Sumrakovac nije imao kontejnere do prošle godine? Da li znate vi to? Ko ste vi? Došli ste? Ma nije vaše da se vi sekirate za deponiju. Most nije tvoj. Ti si došao, prijatelju, nama. Njegova je samo... Recite, molim vas, a pričamo o štećenom mostu, sad ja ulazim u, ajde kažem, probleme opštine, to nije moj problem. Pa nije vaš problem da nam pokazujete deponiju, a ne znate uzrok te deponije. Nije to vaše, uopšte da nam pokazujete, mi znamo zbog čega je ta deponija bila tu, zbog čega se bacalo đubre dok nismo dobili kontejnere u selu. I sad ih ne prazni redovno, nije sad problem to. Šta je nas briga sada za Zlot? Kako šta? Pa oni zarazu reku. Kako šta? Zlot je ogromno selo. Zlot nema svuda kontejnere kao ni Sumrakovac. I reka sekne na dole načisto. A čime će onda napajati hidroelektranu? Da se napravi hidroelektrana. Ti si lud, bre! Ti si! Ja nisam došao ovde da se mi nadglasujemo, da mi... Tako je. Mene to smenje. To je moje privatno masnično. Čujemo se, ajde. Molimo tiše. Građevinsku dozvolu. Ama ljudi, ta voda se vrati u vodu. Ti znaš kako da mu odgovoriš sad. Znate da povede hidroelektrana vodu? Pa ne pričam o vodi, bre! Alo, gospodo, ovo nije Skupština Republike Srbije, nego sastanak normalnih ljudi. Ajmo, Možda pričamo jedan po jedan ovdje. Ajmo. Gospodine, da se mi pogledamo u oči i da se razumemo. Znači, ja sam Miki Janošević iz Zlota i zajedno s ovim ljudima koji su se ohrabrili, napravili smo odbor za zaštitu životne okoline naše i za zaštitu života u Zlotskoj reci
i vi slobodno možete, pošto sam ja taj čovek koji je na Facebooku puštao sve te, vi možete slobodno prema meni postupiti po zakonu, ali nemojte onda da govorite o tome da sam ja iznosio neistine. Znači, naš stav je sledeći i mi smo odluku na Skupštini grada Bora doneli. Vi ste imali nameru da uzvodno prema Zlotu napravite još 4 centrale i to smo mi sprečili i Skupština grada Bora je donela odluku da od toga posla nema ništa. Ovde se dve stvari dešavaju koje su veoma bitne. Ja vidim da ste vi okupili određenu grupu ljudi koja će vas podržati, ali vam kažem pred ljudima javno, vi nećete graditi hidrocentralu na teritoriji ni Sumrakovca ni Zlota, to vam ja potpisujem životom. Tako je, tako je. Znači, ovako će da bude. Vi imate dozvolu za boljevački deo za selo Sumrakovac i tu se nalazi lokacija vaše buduće zgrade koju ćete raditi. Onog trenutka kad budete došli na mesto koje se zove Prevalje i gde treba bude brana, tog trenutka ćete imati 1000 ljudi koji će stati pred vaše mašine i vi nećete graditi na tom mestu, niti ćete biti u poziciji da skrenete tok reke na 2 km da dođe do te vaše zgrade. I to su naši jasni zahtevi i mi ništa sa vama nemamo. A to što ste vi preko države obezbedili dozvole, mi u to ne sumnjamo, ali znamo primere mnogih reka i mnogih ljudi koji su se pobunili i sprečili zgradnju mini hidrocentrale. Prema tome, nema ovaj kraj nikakve koristi od toga što ćete vi imati profit, niko od građana nema ništa, nikakvu korist, samo će vaša korist biti i ljudi koji su vam pomogli. Ogledalo toga kako se rade hidrocentrale, te male, je Valakonje. I ako ste u tome učestvovali, treba da vas bude sramota, treba da budete tužni i ružni zbog toga što ste upropastili Crni Timok. I to je ogledalo. Svi vi su Mrakovčani, ako meni ne verujete, izađite na Reon Valakonje i vidjet ćete kako i na šta liči ovo o čemu gospodin govori, riblja staza. Hoćemo da nateramo našu pastrnku i sve ostale ribe da idu ribljom stazom, da bi se mrestile i da bi održale se u životu. Od tog posla, gospodine, neće biti ništa. I ja završavam onom rečenicom koju uvek kažem. Čak i da napravite pritisak na ove ljude, čak i da svi oni budu kupljeni ili potkupljeni ili da im bude prećeno, ja ću biti u temelju tog jaza koji imate nameru da pravite u reonu Prevalje na Zlotskoj teritoriji. To je vaša nevolja. Vaša nevolja je što imate problem, dobili ste dozvolu od ovih naučnika iz Boljevca, ali jedan deo vaše građevine mora bude na Zlotskoj teritoriji. Nećete to graditi dok smo mi živi, nema nikakve teorijske šanse da sa vama pregovaramo. Jer da ste hteli da pregovarate, vi biste došli pre godinu, 2, 3 dana i razgovarali biste s nama, a sada pokušavate da budete veliki jer ste dobili građevinsku dozvolu. Slobodno tu građevinsku dozvolu možete da okačite mačku u rep. Toliko da znate da je takva situacija. Evo ja mogu da kažem jednu stvar. Voda sa Zlotske reke nema za Jerugu, odnosno za Vodenicu, kako će da ima za hidrocentralu. Znači nema za Jerugu, ja živim između Zlotske reke i Jeruge, voda nema za Jerugu i dovoljno za Zlotsku reku, kako će da ima za hidrocentralu da pokreće. Koja akumulacija treba da bi to pokrenuo? Ja sam vam rekao da sam ja ekonomista. Okej. Ja sam ušao u svu ovu priču zahvaljujući ljudima iz struke. Samo ekonomski ste ušli. Pa vi verujte njima, a ne nama onda. Ljudi iz struke. Znači, to su bili uključeni mašinski inženjeri, hidroinženjeri, Ali ne vidi smo nijednu firmu. Republički hidrometeorološki zavod. Pa to, što da oni mogu, nego ja stvarno ne znam. Kako me ne interesuju? Pa i vi znate koji te investicije, ja moram proizvoditi snagu. Dođite do reke, vidite koliko ima vode. Ima takozvani mrtav period, a to je taj takozvani sadašnji, znači avgust i septembar, kad se mini hidroelektrane remontuju i vrši takozvani generalni remont. Ali za 15 dana kad bude sad ponovo padala kiša, Svaki godine je remont. svake godine. 6 meseci vam traje remont. Ne, već se jako vrgao.
Ovo je smešno. Šta će to 6 mjeseci dok nema vode? Kako ima 6 mjeseci? Pa mi ovde koji živimo. Odemo da vidimo koliko to imamo. Evo ljudi nemaju cisternu da napune, nemaju stoku da napajaju. Ja sam onda promašio investiciju. Pa jeste, gospodine, o tom vam pričamo. O tome vam pričamo. Ja moram to napraviti da bi ja dokazao to ili ne. Hoću ja nešto da pitam gospodine. Ajde, čekajte. Izvolite. Gospodine, hoću da pitam jedno pitanje prvo. Šta je vas navelo pre 12 godina da znači čak od Subotice zaustavite se kod Zlotske reke? Jedna stvar, jer ja sam tu ostarila pored jedne reke, pored druge, pored Vodenice i pored mlina koji više ne. Naša centrala je bila prva ovde kad je koristilo selo struju od te centrale, kad niko nije imao u Jugoslaviji. Koju će korist, znači drugo moje pitanje, prvo sam postavila, drugo pitanje. Koju će korist Selo da ima to. stanovnici Sumrakovca da imaju ako iole dođe do izgradnje te hidrocentrale? Koji će koristi građani sela Sumrakovca i Zlota da imaju korist od te hidrocentrale? Evo, odgovorit ću na prvo pitanje. Mi smo tu sigurno tamo kupili naučnu tendere i pojavili smo se na tenderu i tako smo dobili Ako je raspisao taj tender? Ako je tad raspisao taj tender na koji ste se vi javili? Ja mislim da je to bilo tada onda već stečaj i stečaj vjerojatno u te Timočke novine, to je bilo tada. A dođe smo do stečaja.